Jedan od najhrabrijih srpskih vojvoda u prvom srpskom ustanku bio je Janko Katić. Kažu da je bio najveći junak svoga vremena. Upravo njemu posvećena je monodrama pod nazivom Mudri junački vojvoda Janko Katić u izvedbi Aleksandra Dunića, koju su učenici osnovnih i srednjih škola imali priliku da pogledaju. Ne samo zahvaljujući meni, nego zahvaljujući prvo i iznad svega pametnom i mudrom Milovanu Vitezoviću, koji je dokazan u pisanju istorijskih drama, komada, serija. Znači čovjek koji je prosto u više navrata umeo da nam pokaže šta zna i šta ume kada je istorija u pitanju. Zadojen naravno tematikom srpske istorije i epskim vrednostnim sistemom, a onda i opština UB koja je znala to da prepozna, koja je prosto podržala svesrdno od srca ovu moju aktivnost i na kraju što reče pokojni Zoran Radmilović, ako smijem na kraju se zahvalim i samom sebi, možda sam i ja nešto o svemu ovome doprineo. Ali ovo je velika stvar, znači i najbitnije da bez pomoći ljudi, ljudi dobre volje i koji znaju da prepoznaju, ako smijem ja da kažem, prave vrednosti, teško da čovjek može bilo do čega da dođe. Epski vrednostni sistem važan je za vaspitavanje dece, istakao je Dunić. To je vrednostni sistem duboko definisan, zato što su u njemu definisani pojmovi. Ja tako sam, igrajući ovu predstavu i razmišljajući tako naravno s vremena na vreme onome što radim i što činim, došao sam do zaključka da su ti pojmovi, znači na snazi, i taj vrednostni sistem traje neprekidno 2000 godina, u kombinaciji naravno sa hrišćanskim vrednostima, jel? Ili oslanjajući se duboko na hrišćanske vrednosti. Ali, znači, milosrdan čovjek ili plemenit čovjek ili dobar čovjek, to su potpuno definisani pojmovi. To su, ja duboko verujem da kad bismo nekim čudom uspjeli da sve te ljude kroz vekove, znači nema veze što su u pitanju možda nekada i vekovi koji dele, kad bismo par ljudi koje deli po 1000 godina spojili i stavili za isti 100, oni bi potpuno bili kompatibilni jedni drugima i mogli lako da se sporazumeju i da komuniciraju. To je jedna stvar. Druga stvar, u tom vrednostnom sistemu, kada nije bilo medija, nekim čudom su istine bile mnogo jasnije nego danas. I ono što se negde desilo pre 2 meseca, nema veze neka se to desilo u Jerusalimu ili na Bliskom istoku, to je posle 2 meseca se potpuno jasno i tačno tumačilo u zapadnoj Evropi. Što će reći, vrednostni sistem je bio duboko ukorenjen i čovek je mogao da se osloni na drugog čoveka i mogao je da veruje drugom čoveku i da mu veruje na reč i tako dalje. Ovde se i govori šta su bile reči ovde u to vreme, znači u Karađorđevo doba. Šta je reč bila? Pa reč je imala vrednost ugovora. Onog momenta kad su ljudi prestali jedni drugima da veruju, tog momenta su se pojavili ugovori kao nekakav bypass da nadoknadimo to što nemamo, što više ne verujemo jedni drugima. To je bilo mnogo lakše, mnogo lakše. Čovjek je manje zazirao od drugog čoveka, zato što su ga delile, odnosno spajao ga je isti vrednostni sistem. Ja preko ove monodrame pokušavam, znači, da posejem zrno, kao kad sejete njivu, da bacim to zrnevlje u njivu, pa će nešto klijati. Znači, ako od ove dečice danas izađe neko sa potencijalom da se promeni, da se zamisli, da se malo zapita sam nad sobom i nad svetom u kome živi, i da u krajnjoj, ono što je moja krajnja namera i krajnja želja, da postane bolji čovek, ako do toga dođe, ja ću biti veoma zadovoljan. Znači, igrajući ovu predstavu, vršim svoju malu misiju. Zato što sam ja inficiran epskom poezijom bio kao dete, meni otac, koliko mi je čitao Zmajeve pesme, toliko mi isto čitao pesme
predkosovskog i kosovskog ciklusa i tako dalje. A onda kad sam stasao i kad sam već sazreo kao čovek, onda sam shvatio da je epska poezija životvorna i epski vrednostni sistem je životvoran. On to nije mrtvo slovo na papiru. On je primenjen u običnom svakodnevnom životu. On nam pomaže da razrešimo konflikte sami sa sobom i sa svetom, a to znači da budemo srećni, da živimo harmoničnije, da budemo zadovoljniji, radosniji i tako dalje. Aleksandar Dunić, poznati kao Ćirko iz serije Bela lađa, vuče korene iz okoline Uba. Tačnije, njegova baka je iz Šarbana. Babino prezime devojačko je bilo Đorđević. I onda se ona uda za mog dedu koji je isto ovde blizu, to je jedno selo pored Obrenovca, Urovci se zove, to je sada ova termoelektrana. Prostu. Tako da ja dobro znam ovaj kraj i ova sela i tako dalje. Imamo mi rođake u Grabovcu, Matići, ovi, kako se zove, to iz iste te familije, moja prababa i tako dalje. Tako da, dosta sam vezan za ovaj kraj, emotivno, iznad svega. Aleksandar nam je otkrio i šta trenutno radi. Pa ja trenutno igram jednu predstavu, sticajem okolnosti, naravno, kao što se u pozorištu to izdešava, pa nešto se skine, nešto ovako, nešto, mislim, ima dosta razloga zašto nešto ne funkcioniše. Tako da trenutno igram jednu kultnu predstavu pozorišta na Terazijama i ona se zove Cigani lete u nebo. To je predstava koja će sad proletos biti punih 10 godina kako igramo i izveli smo je, ja mislim, nešto oko 230-240 puta, što je za naše prilike veliki uspeh. To je ogroman uspeh za naše prilike, s obzirom da smo mi ipak jedna mala sredina i jedno malo tržište. Nemamo mi tako veliki potencijal. A drugo, to je jedna stvar, a drugo, ta predstava je glomazna i ona faktički iz Beograda ne može nigde da izađe. Ona je toliko velika i toliko skupa da ne može da ode ni do Novog Sada, ne može da ode do Niša, ne može da ode ni... Tako da smo mi manje više, ili jednom smo bili u Novom Sadu na Sterinom pozorju, ali to je bilo zato što je bio budžet, ogroman budžet, ja, Sterinog pozorja, pa je to cela pokrajina finansira. S obzirom da smo mi u Beogradu i da se malo gde krećemo, to je jako veliki uspeh. Jedna predstava da bi se imala rašta i roditi, treba da doživi bar 100 izvođenja. Otprilike negde 100 izvođenja u našim uslovima, u našim okvirima je ovako, već je svrstava u opravdan poduhvat. Tekst za ovu monodramu napisao je Milovan Vitezović. Ja sam imao sreću pa sam znao Milovana Vitezovića jer sam, kad sam ja počinio da radim na televiziji, on je bio urednik u to vreme dramskog i kulturno igranog programa i tako dalje. Tako da sam, nisam ja s njim bio blizak, ali on je bio meni, on je bio nadređen i svima nama, on je bio urednik i značajna ličnost, jel? I kad sam se sreo odnosno kad sam ja prosto dijagnostikovao šta bih tačno želao da radim, ja sam imao problem koga da pozovem, koga da angažujem da mi to napiše. Sva sreća, pa sam se Milovana setio, u tom momentu on nije imao toliko baš posla. On sad ima dosta posla, radi dramatizaciju romana Čarape kralja Petra, treba da se pravi serija i tako dalje. I verovatno bi me danas odbio, ali ja sam se javio pre 2,5 godine i baš sam ga uhvatio u nekom periodu kad je imao dovoljno vremena i on je to, tako, ali da odgovorim ono konkretno, znači, na vaše pitanje, veoma malo pisaca, ja mislim posebno među piscima mlađe generacije, se može naći koja ovakva tematika zanima, bez obzira što ona preko potrebna. I još nešto, mi čitavu lepezu naših velikih ljudi, od cara Dušana, od Dušana Silnog, preko Svetog Save, kralja Milutina, svih Nemanjića i tako dalje, ništa još nismo pipnuli, ništa nismo dotakli. A sa ovakvim odnosom koji danas imamo prema vrednostima našim tradicionalnim,
Ne znam uopšte kako ćemo jednog dana obraditi te teme, a sve to čeka na ekranizaciju, sve to čeka da se snime filmovi o tome i tako da. Imali smo mi velikih ljudi u istoriji, slavnih ličnosti i tako da. Još jednom, evo za kraj razgovora bih posebno želeo da se zahvalim opštini UB i predsedniku koji je veoma brzo prepoznao šta ja to radim, koje su moje namere i htenja i podržao me u mojim aktivnostima. Monodrama govori o životu vojvode Janka Katića. Zahvaljujući glumačkom umeću Aleksandra Dunića, ova monodrama publici približava jedno davno vreme, važnu istorijsku ličnost i narodni ustanak koji je promenio srpsku istoriju. Oko Beograda koji iz opsade ne puštamo, čekajući pogodnu priliku za zauzeće.